Svečanom dodelom nagrade za mir Nemačkog udruženja izdavača i knjižara kanadskoj autorki Margaret Atwood u Frankfurtu je završen 69. sajam knjiga. Nastupili su izdavači 106 zemalja, a prema prvim procenama imao je više od 270.000 posetilaca. Još jedno priznanje u rukama je autorke više od 40 knjiga, romana, poezije, eseja. Čovečnost, pravda i tolerancija oblikuju njen pristup svetu, zapisano između ostalog u obrazloženju. Svetlo pozornice prethodili su blicevi fotoreportera i pitanja novinara. Kako vidite ulogu pisca danas? Verujete li uticaj književnosti, što je posebno važno kada imamo u vidu sumornu viziju budućnosti u nekim od vaših dela? Naravno da imaju uticaj. Pa iako ga uglavnom ne postižu romanima, ta dela pomažu da se više razmišlja o vremenu u kojem živimo. Bilo da pišete o prošlosti ili budućnosti, to je roman o sadašnjosti koja se ogleda u njemu. A s napetošću kojom prate njegove junake, čekali su posljednje veče sajma ljubitelji trilera Dena Brauna. Predstavio je novi roman Poreklo. Vi ste prava zvezda, jedna od retkih književnih. Šta je tajna vaše robne marke? Ne pokušavam da budem Faulkner ili Dostojevski, već da ispričam priču zanimljivu za čitanje. Pišem knjige kakve bih i sam rado čitao. U novom romanu susrećemo se s pitanjem kuda idemo. Bili bismo vrlo naivni ako mislimo da tehnologija neće biti zloupotrebljena. Ipak želim da verujem da iako nam omogućava da dignemo svet u vazduh, to niko neće učiniti. Siguran sam da preovladava konstruktivna, a ne destruktivna energija. Književni junaci oživeli su na najvećem sajmu knjiga. Mnogi posetioci dolazili su s maskama literarnih miljenika. Još jednom se potvrdilo, ko nije u Frankfurtu, nije u izdavaštvu. Dakle, izdavači ne smeju da propuste, a ljubitelji knjige ne žele da propuste ovaj sajam. Iz Frankfurta za jutarnji program, Vesna Jovanović.